Mi smo između ostalog i zakazali sastanak. Ministarstvo će sesti sa njima, napravit ćemo dogovor oko toga. Ne razumem zašto to nije moglo da se reši na drugi način u prethodnom periodu, ali ostaje dakle da mi sednemo sa EPS-om, da mi sednemo zajedno sa gradom Pirotom, da informišemo javnosti, da onda zajednički pratimo je li to tako ili to nije tako.